Momčilo, dobar dan. Dobar dan. Svima sam rekao neke sa srećom, pa evo i teniserima. Hvala, hvala, živili. Vi pripremate? Evo, teniski klub kao i svaki godin ovog puta uzimamo učešće u zimskoj školi sportova. Upravo radimo pripreme terena, očekujemo decu, nadam se da će ih biti puno, mi smo spremni i to je to. Kad su termini, da kažemo, roditeljima koji bi voleli da im sin ili čerka budu kao Nole ili Jelena Jana? Ja se nadam da ćemo naći i pronaći neko ko će biti ravan njima. Naši su termini ponedeljkom, sredom i petkom od 11 sati do 13, s tim da bi samo napomenuo da je od 11 do 12 deca uzrasta do 4. razreda, a oni stariji od 5. do 8. i stariji su posle od 12 do 13 časa. Imaš saradnike, starije tenisere? Naravno, mi smo angažovali našu decu iz kluba, koja će nam biti od velike pomoći ovde i da deca vide kako se može da napreduje i da se nauči da igra. Evo, tvoji teniseri se spremaju, pa ćemo drugom prilikom doći da ih snimimo. Naravno. Ajde, srećno. Hvala vam. Prijetno.